Pa znaš šta je, po košilku nema, kad vidiš kakva je. Nisi brao žito oko svoje ime. Ako si je pomilovao dobro, ona se foli. Ako nisi pomilovao, ona isto je bio željezno kuće. Gdje si, Milane, kralju? Ljudi moji, jeste li dobro? Šta ima, Milane? Evo, moram sjete. Radiš nešto? Pa opremam čovjeku, doće neko ko sasio. Ajmo, da vidimo šta opravimo. Pa malo se opremam. Znači, majstor za kosačice. Malo za motorke, malo kosačice. Bada, za Radko i Dina nema se. Jebi ga tako ćeš više. Gdje si, ljudino? Tu sam. Šta ima? Pa nije imala neke šarafa, vidiš, pa sam tu malo opremao, pa... Šta je, pokvarilo se nešto bilo, dobro ono, jel? Ja, pa sam malo stego je, ne, moram promijeniti ulje, ako mogli mi napraviti šta. Vidite, čovje, mile more, ako moraš šta uradi, ako ne mere više jebije. Pa kuću moram, šta bilo, krpi zadim koji dina, šta ćeš? Čekaj, on tebi dao, je popraviš ili je dao tebi? Ne, ne, nije dao mi. Da popravi se. Da popravi. Ja malo imam je ulje promijenio. Promijenio sam je u neke šrafe što je ispalo i da je stara, to pitaj Boga. Koliko li ona pokosila, Bog sam i zna, jel de? Ne znam, nije ja, babo moj, sam, ne znam. Da ti kaže, ali u ore što god zaradi, ne radim nigdje. Ne mogu, radio bi, vidi, pol de rana. Ja. Ena gore na trafoka, gdje je od djete nastradalo, vidiš. U zarastu, gledaj. Ja, vidiš, pola džigara. Kolika je ruka bila? Bila je ruka, hvala dragom Allahu i narodu, pomaže mi narod. Ove moje balješine, moje prijatelje mi moji, neko donosi malo brašna. Ma ja. Ono što god je se kaže. A i snalaziš se ovako? Pa eto, šta će danas uvijek kad zaradim 10-20 maraka, me zame to dobro došlo. Evo ima naroda ovdje. Pomogne i sin, jel da? Pa on je sad došao iz škole. U školu ideš, jel da? Svaka peti čas. Razred. Peti. Da. Kakav si učenik? Pa tu njeđe. Nina Nana. Oko petice. Tu negdje, oko petice. Pa dobro. Oko 30 da je. Ajde, bitna je prolazna ocjena. Ništa. I da nauči šta. Pa eto, da nije nepismen, da je more sebi vozačku, ja ću, za koji dan se kaže, moje već dotrajalo. Imaš ti vozačku? Nema. Nisam te onda pitao. Nemam, prijatelje moji. Imam i djeca, ali to su sve odjeljeni, znaš kako je danas. Ja. Svako svoj život živi, jest. Svaka kuća. Ajmo mi sjest malo vam. Gdje si ne uzmi cigare? Malo odmori, malo odmori. Ma oči z vama. A to su tvoje cigare. A ja... Ja mislim da ti djetu govoriš uzmi cigare. Pa ne. Djeta evo. Jel se šta posijalo? Sjeta ako jesu, jesu. Evo, ima i vrt na lom, ima svega. Ti, hajde nam ti u sredinu. Ne, ja je, ima stolcu, daj mi će da... Imaš svoju stolcu, jel? Imam ja stolcu. Hoćeš onda gore do Adi? Ja, hoću. Pa joj žena, šta si stala ovo? Pa da nas štiti od sunca. Pa gdje da je Bog da sunca. Ne ima sunca. Ženu si sve se u kiše, daj. Nato, stavi to. Ne, daj nam kahu. Sve ćeš, eto, živi se. Ne mereš, nemaš nikakvog primanja. Gdje god odeš tražit, nemaš. Svako viče imaš sinove, nema djece, niko danas. Svako svoj život, malo prije smo rekli. Ja. Eto, malo mi pomogao narod, ovaj stiropol, uzao sam. Veliš, pomalo se tu... Pa staro do svih ljudi, ja. Kaže. Imam ovi svoje prijatelja, dobri. Svi znaju da sam na liniji bio. Nisam imao nikakve greške, nisam da sam šta krao, donio bi imao bi bolje, da ti kažem. Iskreno nalazio sam traktore, svega sam nalazio.
od Gradarca do Igmana sam bio. Ranjavan sam. Sad će mi se moramo bor, pa dala nam država, šta ne da, mi čuvamo svoju zemlju ovdje, ja ovdje živim. Meni je bitno što ime Mile, da zove me kako god hoćeš. Da. Meni je svejedno, ja čuvam, ja gledam, ima mnogi se napio, suju Aliju tamo, pa nisi ti branio Ali, ti zbranio svoje djece i žene. Svoju zemlju da živi na slobodi i da živiš ovdje. Kud? Kad mi svi se voli ovu državu, kud bi mi? Poštujem se, nije bitno koja je vjera, za me je bitno da je čovjek. Bitno da je insan, da li je cigan, da li je musliman, da je srbin, ko je, da je ciganin, najgori, bitno ako ješ čovjek. Jer ti moraš danas ukrasti od mene i od onoga, od onoga, ali nemaš od toga ništa. Ukrasiš jedno i dva puta. Mene cijeli su me poznaje dole, opština cijela. Kako bi ja sada ja nešto napravio moja djeca, pa ne bi kao bude sramota. Evo imamo ovdje par kuća, nema šta skuva. Radu, u firmi su. Ali kladionca. Kocka? Da, ne mere svaki dan pivo, jarane i kladionca. Ne mere. Meni je veća brašna preća nego ne glava s ramena. Sad ću. Ali, hvala dragom Bogu i Allahu, zadovoljan sam ovo što imam. Koliko mogu, nešto mi narod pomože. Hvala im, će čuli neču. Sad ću. Nemaš kud da mogu raditi, ja više raditi. Ali, pojela mi ova struja gore, najmanje 10-15 godina života. U mene pol džigara nema. Nesmije ni alkohol, ništa kiselo, ni ništa. Kao i ovo govno ne bi trebalo, cigare ne bi smio pušiti. Ali ne mene, glava puca, da ti kažem iskreno. Neki dan baš mi čovjek pričam, ja rekao, nemam zašto uzeti ove krmadi, rekao i tako da bi sebi je ranio za prodaju i za svega. Čovjek je iz Porebica, donio mi krmaču ovdje, evo ti viče od mene viče. Hvala mu dječuneću, pomaže mi se kao što god mi treba. Znači nije bitno koja je nacija, bitna je lijepa riječ i vrata svakome otvorena. Znači, imam ja djecu, ali svako odoše svojim putem. Ostade ja i ovaj mali i ova moja žena i ona mi je operisana, bolesna, jedva voda. Ali treba biti zadovoljan od Boga, od odga sve. Neki ovako mora se preživjeti, ko će sebi rad, nešto, posije. Znači, ja sam se kaže, molio se danas tebe, sutra tebe, ona mi sveza, ona je podrljio. Posio sam sebi. Ja imam vrtla ovdje, nema ga selo. Ali šta je, ja i žena u 5 sati na njih popijemo kavu, došli. Daj mi reci, imao što je, ali niklo? Pa dobro je, kad sam, si spomenuo vrtu. Kad gledam u naroda što je voda učinila, odnijela, ja sam zadovoljan sa svojim. Zadovoljan. Da ti kažem. Poslije se malo luka, malo paprike, salate, paradajza. Da imaš ono osnovno, kompira. Da ne kupio. Imamo zemlju. Jer šteta da ova zemlja ostane uzorana. A ima je ko rad. Jer nas je zemlja odrala. Svi. Ali, tad ćeš narod, danas gospoda, nokte žene, hajde radi ako je firma, ali u mene nema, ja vičem ženi u sebe. Ja vičem s nama. Vi zajeptete nokte. Meni taj hljeb, nemoj mi kuva nokima, jebote. Nema to u mene. Ja bi ruke išeku. Ne mereš ti nokima kuva, ne bi gospoda dani da na selu živiš. Ne mereš. Moraš rad, jer bolje ići rad u svoj nije nego ići prositi. Zato si se ti skrasio. Jest. Jel'le? Ja se... Nema noktiju. Nema, u mene žena iz Hrvatske dozna. Novska. Čagore. Pa, gdje nađe ti nju čak tamo? Pa radi u... Pa volim i danas dani volim žena. Žena. Znači, daj jedan keks, majko. Šta će? Je li istina ovo? Istina. Ona znači, me, voli žene. Ona me prevarila, eto, ostane sa mnom. Znači, ljubav prema ženama kao. Te odvela tamam u Hrvatsku. Hrvatsku. Radio sam da bio šeitan. Radio nešto, jel? Pa išli mi da ono prije na ekonomiji dojma onaj voćnjak. Ivo a bez Beli ona je bila tu blizu. Imao sam iz Urema, ovi svoje vodio sam radnike dole, pa išli radi. Pa naveče, hajmo rekao, momci moji, rekao sa mnom kud, hajmo rekao naći kakve one crne njene gore, rekao da vidimo ima što.
Ovo mi zapela zazov, jema majka. I prevari me. Ja vam kažem da odvadi malo. Neka priča. Prevarila me, džabe, ona je mene prevarila, nisam ja nju. Znači ona je tebe prevarila. Ona je mene. Prije koliko? Da nisi ti mene, Boga mi. Kad je to bilo? Pa se nju zanimala punije 15 godina. Ja treba se ovako ići, ali ljuda je bilo. Ljudarno će. Za zatvora si bio, znači. Ja vidim joj danas da je kusic budalo most. Ma ne znao ću ostati ja s ovoj već. Ali boli. Dobro, eto, funkcioniše. Ono, koliko već godina ste? Pa evo, ima, slažemo se, 40 još nešto godina. Mi smo u braku, se kaže, nemam šta reći. Za ništa mi nije, za kuću, za... Ali mogu ja tebe reći, slušajući, ti tako to kažeš, voli ženu, ti se čini mi se tu na lageru. To je mini krvišta. Imao si i na lageru, čini mi se. U svakom mjestu po Hrvatskoj. Opasan si mi. Pa znaš šta je, po košilku nema, kad vidiš kaka je. Nisi brao žito oko svoje njive. Ako si je pomilovao dobro, ona se foli. Ako nisi je pomilovao, ona i to je bio će, ne znam, kućer. Nije da ga obijelio. Nije on da ga obijelio. Definitivno. Onaj kuka nemam, ono. Ma nema, neću više kukat. Ono što imam, od Boga mi je dozgo dato, tako i tamo. Obijelio sam ko ja. A daj mi ovo reci, ima dosta momaka koji nisu oženjeni. 20 i kusur godina. Kažu, ne mogu se oženiti. Gdje je problem sad tu? E, znaš gdje je prijatelj problem? Ima kakav savjet da im, evo. Evo, ja ću ovako tebi reći. Ima problem, alkohol, kocka. Ovdje ću ja da sjedim. Nemaš kuće, ja imam sve generaciju, nisi napravili halu jednu. Gdje ćeš da ove žene? Spava s mamom, sa sestama, s braćom. Neće žena samo hljeba. Mora s hljebom dodati ulje, šećer i kavu i vegetu i sve. Od čorapa do glave. Znači drugi je problem, to ono izbaci iz glave. Ja dok sam bio mlad, pa nisam bendo živu silu. Da mi nije postojala ograda i je s kuća skočio, jebote, kuća bi skočio s nebesa od ozgo. I danas dani sam tako. Ideš mi na to na živu. I on ne mere imat ženu, nikako. Neće. Čovjeku su žene u srcu, evo malo prije reče. Neće žene, jer me sramota da tražim od tebe cigaru, sposobni od tebe. Sramota mi je to zaiskat, od tebe cigaru. Je li istina ovo što je rekla? Šta? Znači, nisi se kocku, nisi se drogirao, nisi se opio, ali se kaže sve dao na žene. Slušaj, nije mi žao nikad. Nije mi žao. Jest. Ja si mogao napraviti nebude. Ja kažem pravo. Ali nije mi bila ova pamet, jer nisam mislio. Žene su ga kojali, kuna pjesma. Sad me žena okoljančila, kuću voža. A koja pjesma? Na ovom. Šta? Koja pjesma, kaže, žene te pojele, kuna pjesma. A mani se ženo pjesme, ba, tebi je dao pjesme. Nije meni dao pjesme. Jutro sam ja bio u Ohtinu dole. Ovo mali te sluša, stani gdje si, ovo mali te sluša, mogu bi on tvojim stopama. A? Bolji su oni od mene. Bolji su, jel da? Neće mojim stopama. Neba je mene. Ne, kad su žene u pitanju. Ne, rade. A dobro, nije to potrošni materijalnik. Buba, kak je kaže otac, tak je i sin. Osjeci bukvu, ona ime neće dalje od ponja, od podakle ponja. Jest tačno. Ne, uzmite kao. Ne, top te mi kao. Opasan. Oste počašću rakije. Neću, hvala ti. Hvala ti, živi. Ne pijem ni ja, da ti kažu iskio, ne smijem. Pa evo, rakije, dobro. Alkofol ne trošim. Onda me zajebaju. Zato ti je ostalo, ali nije se istrošilo? Ne. I svi me zajebaju, kaže, joj ti ćeš nahaš da ideš. Pa bolje mi nađe mem ti, kad ne smijem, ne smijem. Ne smeta. Bolje mi je koji dan da još preživim. I sad on reče meni da on, da si ti njega prevarila. Jes to mene. Jara ne pravi. Znači nisi ti njega nego on tebe? O, imala je roditelje. Čekaj, ja se ti mignuo i to i bi. Ma kak ima mignuo? Nije bilo sad uvijek govorna telefona da vaši koji da zoveš. Nego čekaj, dol navodi kilometra ako dođe dobro jest, ako ne dođe. To je danas bez obraštinja, ne kultura. Gdje će ti gledam, čovjek i žena sjedi u parku, stari sto ljudi. Oni prolazi, žvaljaju se, jebao vas, majka, u djecu vas jebla. Nekulturno, da toga nam Bog i mi dobro nam još daje. Dobre priče i nešto, sve će to biti na televiziji. Nema iđi batamba, sve je bez obrazu. Čovjek govori iz duše. Ne, to je bez obrazu. Ovo su životne priče. Životna, definitivno. Gdje prije bio da ti iđeš curi, sad leži na telefoni, hoćemo se naći, dovede kući na ranije, odeš njom u sobu tam.
Ja prije nisam ne smio ni vode se napta, nije doći kući blizu vam, bio bi ubijen. Puška, puška iza vrata. A danas, danas izišao bez obraza, ne poštuje se starije, ni hađije, ni nikog se ne poštuje, to je bez obraza izišao da Bog sača, mržnja udala međunarod. Kad imaš ti imam i ja, kad ja imam imaš i ti. Sada ima kaže, Jaran, treba mi toliko, ja evo ti spasi ženu i djecu. Ko jučer nas, žena vratila na kao, nemoj to, nas čuti na to, nemoj to. Na Juriju, jel? Nemoj, šuti. Aj nećemo, nemoj ime Jaran. Ja, nemoj to, šuti. A to su, to su ode, to su činjenice. Neće i tebe slima. To nemoj, je moj... ne prihvata vas svako. Ne, to je bezobrazluk, da ti kažem iskreno. To je dobro. Čovjek i žena su malo zafundali, čovjek pod depresijom, razumiješ. Ja, u problema, sad ja došao svojim onde, problema, da. Čovjek ljubomoran kućeš. Ajma i toga, ja. Što će tebi žene sad tu? A oni su ovako, bila tu i šuti. Manita, daj mi je koji dan da proživim još dok sam živ, da se borim. Nemoj ti da umreš, da ne središ ovo. Samo da mi, da mi je kopatilo sredit, da ti kažem iskreno, i vas još jedna dvoja vrata. Boga mi, ne bi žalio šta je to tuš, ako nije sređeno ništa. A gdje mi reste, kupatila nemate, jel? Nemamo da. Jedna, Bore Šunić imamo, ja sam postavio. Tada mi pa more se kupaš. Šuri, pa ja. Malo da ne sam postavio da... Nemaš gdje se kupati. Cijel dan radiš, dolaziš iz njime kut. Mora se oprati. Ono je korita izišla iz mode. Da si najgore sirotina, mora se oprati. Ja, mi smo, ja sam... Ona je vešni lonac, žena ga nastavio, kupam se napolje, gdje zbilo tam da me narod ne vidi. Djeta ide u školu, da ću šipa da. Ide u aj, ljeti i nekako lakše, ali doktor, zimi je... Smrdi sama, sedi kako ne opere. Slušaj, bolje mi je zimi, da ti kažem iskreno. Zimi ne radim toliko. Noću biti bijedim sebi drva, voda mi je tu. Hvala narodu, si kaže, opet mi je narod. Da, narod. Možda ga znate, ona i on je odozoženi iz čaja, odakle... On mi je uzeo, on mi je uveo vodu u kuću. Ne, imam ti šta reći, ima prija. Kako se zove radi? Nije, ne, brade ne. Ja prvi tan oko povode počeo sam kopat. On išao šeta, on slika, neki fotograf, onaj pravi slike. One. Ja tu rekao, nemaš koga, nemaš u džepu, moraš koliko možeš, danas metar, sutra metar i tako. Tako je to. Sjeda smo mi ovdje, kaže, mile, nemoj to pipnuti. Hajde, rekao. Zajebao je me čovjek. Mile, nemoj da bi pipnuo. Voda je prošla kroz selo. Ne prođe, vjerujte Bogu, nemojte meni. Čovjek je sutri dan. Kamion, šljunka, materijal, majstor. Razveli mi vodu, uveli mi vodu u kuću. Dvorište mi uveli. A tako će jari. Nisu, nije čovjek tijel da jednu kosku šećera da uzme. Kocku šećera znači, nije znači ništa nije htio. Ne. Svaka čast. Kaže, to ti je, kaže od nas, kaže, alavno. I hvala mu. Da, Bog, da mu Bog dao i njegove djeci i poroci i cijele familije da mu dade što je od Boga želio. Da ćeš. A ne bih da ti kažem iskreno. Ne bih, ne mere, ne imaš od čega. Ne imaš od čega, od čega ćeš. Zeznuto je kad nema mjesečni prihod, ovi, što kažu, prihoda. A evo ovdje mnogi su svi na socijalu dole, neki garibi, invalidi. Kuće, Bože. Hajde ako si na socijalnom dole, ali poštuj ono što ti daje. Čuvaj ono što ti daje. Evo ovdje imaju, da, ti stama, svi su dole na socijalu. A reci mi, jesi ti uspio što je zganjati za... Pa uzeli smo nekog advokata da ti kažem, ja to godinama se... I koliko je to bilo? Ma dvije godine. Dvije godine ima, ne znam, nije tačno. Niti njem dao broj telefona, mi smo njemu neke papire potpisali, da ti kažem iskreno. A djeća ti ba se držao, to je držao. Da, ipak je tu nesreća. Ja. Ali eto, ja ti kažem, nije bitno koje nacije dijete, tako mi je srce, taka mi je familija cijela, ja bih poginuo. Nije bitno koja nađe. Ja kažem sad da to ne pijem. Da sam Bogom poginuo ja, a da je to dijete ostalo. Ne bi žalio ovog minimeta, ne bi bilo žao nikako. Ja sam prošao i sito je rešeto. Šta zna ovo dijete? Ne zna dok je sito. Evo, do nekuće, evo gore. U roku godinu dana dva sina okopala. Jedan pogled po Srbiji, tam s traktorom. Ovaj se objasio,
sad je čovjek ostavio, oženio u mene ovdje komšinicu. Ne znam, živio socijale, ima djecu s njome, znaš šta ti je djeca današnje. Svako sebi ima koji dinar, kladionica, piće to, ne mereš. Ima to koga vani? Svoj. Da ti kažem, imam sina jednoga, on ima tamo petero, šestero djece i on ne radi tamo. Ne radi. Žena mu radi, kad imaju, pomogneni. Neću da krijem, šta ću ti krijem? Uzmem vreću brašna. Uzmem vreću brašna, malo podmiru, eto. Nemam šta ti lagat. Šta ti lagat? Da kažem, kad nemam, kad su tamo. Ovo mi djeca, nemaju oni dani komad. Znaš kako je? Borba. Borba život. Ali Bože zdravlja i mira se kaže. Hvala narodu kad doćeš ta dat, kad idem. I mira, samo to mogu zahvaliti i ovom našem narodu. Mi pričamo, ja gdje god odem, da odem u Austriju, u Srbiji, gdje god odem, ti za njega Bosanac. Ja sam mnogi na liniji zafunto sa svojim. Halo, pre mene koji ime Mile. Ti mene zove Mujo, jebe se mene. Ja živim, viš ti gdje sam ja rođen, ja sam koji ti ovdje Bosanac. Ti za njega Bosanac, pa gdje si da si. Znači, i nije mi kio nikad. Ne. Vujdo! Ubiš ja tebe, ti si meni pojel jučer žlipce i danas. Šta je uradio? Sve za mnom ide. Iće ko mu jedan nogu, ne bi ga dao... Vidio sam da šepa. Ne bi ga dao za kravu. Ma kakav, bolje krava neki je. Pa on meni u ponoći kad zalaje. Znam da čuva. Onda kad sam došao, neće ujest. Ne. On je na mene lajao, pa desme. Evo golub, ne mere zastav. Neću ujest, on je samo stao ispred. Ja samo stavio ti do znanja da... Ja prilazim kući i on ide kraj mene, ali cijelo vrijeme, samo laj. Ne. Ne, eto, golub ne mre zastati od njega na dvorište. Nema šansi da bi zastao golub. I šta bi s noge? Ovdje jedan budalaš ga litio se sikirom isjekom u nogu, da mu šta je pravio. Gdje ga je podesio? Dvar podesio ga. U prvu nogu ja, u kojoj, šta ja znam. Vidio sam da šepa. A malo je falo da nisam zaradio. Znači nije ne praviti zijan, ne izlazi iz dvorišta, ne praviti štetu, čuvati kuću na večer. Pa video, bit ćeš na televiziji. Šta ćeš? Pitom. Donese naroba, ostavlja na putu, štenadi, dođe, djeca im dadne ljeba. I on dođe za njim ovdje. Svako ide za onim komodom ljeba. Kako sada ga iće da ga ubiješ? I od te toga od osko. Što bi ja rad? Povenu vam. Samo da mi je prijatelj moj, samo sletio što platilo. Svoju. Sluša. Mora da sluša, jer ga djave. Vrata, pa ne bi žali da umrem sutra. Samo mi je to na glavi. Ne mora ono, Bog zna bi kako, ali da se mora to preživiti. Imaš li sad ono što držiš, marvu? Pa držim Maš. Neke svinje. Da, ja imam mali prasad i dade mi čovjek prasila se. Ima destero mali, ali je pio. Se može zarašta od toga? Pa sluša, eto. Pa znam da niste, ja uvijek. Kila je sada, tak se kreće, 10 maraka žive vage. Debeljaci, ovi koji su debli, oni su idu po 8. Imam već petero zaručeno, sve mislimo oni zaručeno. Matere mi moje. A dobro, koji su Matere. Dobar, što fale jedno i krme pet. Ja kažem vam ono što je. Ne krijem ti, Boga. Jesi smiješan ća. Opet si došao. Kaže, nemoj ga dijeliti. Došao je kjero. Kaže, Mile, za koliko dana ću li ko zavim mjesec, neko najde po droni, neko... I to sve su ljudi sa stanice, ne? Nemoj imenovat ništa. Ne, ono, kak, ne bi ja kazi kam ti me dao. Ne imenovi. Nemoj da pričaš, uslivaj te. Taj ćeš. Slušaj, svako za sebe. Ide roba ko... Ja bitno je samo nek se obrće. Ja vićem, neki dan, ovdje ima se neko sjelo društvo, sjeli malo, doni ljudi piće, ovdje se dimo. Mile, kaže, to ne ovdje lijepo stolo, sve neki šatočić, kaže, pivo, nedelja, subotno, malo pečenja će nabavi. Dobra ideja. Ali moraš odobrenje ima. Možeš malo, jel, bez odobrenja, ali onda ne padne. Smije. Ali onda padne. Ne bi se sramotio da nemam lijeba. Prvo radi supa, do sam radio 2-3 godine, bio prevodlac rumunskog jezika. Onda prvo, drugo je od opštine. Svime u opštini znaju,
za sunasem dobar, onda ne bi to učinio da ti kažem da mi dođe policajac, dobar prijatelj, ili šta ste to radi. Jer uvijek se neko nađe, malo popije dva, tri piva, zarijeva, ja evo ti policiju dozo, kud, neće da to sve pravi problem. Dobro si, dobro si. Neće. Svakako čas. Da ćeš, živi kako može, dok ne more, ali kontam sada, ako dadim neko dobrini, nešto sam pričao čovjekom dole viče, pa bi imaš ti poslije prvo, šta će baš šalto malo kad ti koljeti malo kod turisti prolazi gore, kad napije se po pivu, po jedan sok iz neka malo pečenja i tako. Hot dog, sandwich, hamburger. Kaže Mile, kaže ja bi, kaže go na pečenje. Pa rekao vi imaš ti moj, rekao ne dajte svinsko, a nija sa ebojem se. E, kaže ba Mile, ne jedemo, kaže, ti znaš da ne jedem. Ja ne smijem ni svinetinje, ništa, ne smijem. Radi holesterole, radi nasnoći, ne smijem, svega. Ne smijem, pa ne ima džigara, pa ja pola džigara su mi. Rastru? Ja, oni će na suvu. Eto, mi smo došli do kraja ove emisije, ove naše priče. Zamolio bih te za kraj, pozdraviš gledalce tata Brade. Evo ovako, pozdravio prvo sve komšije ovde. Prvo, aj na našem, prvo pa onda. Ja. Prvo bih pozdravio komšije svoje, sve ovde. I kome mrze i ne mrze, kaže, Bog je dragi svima nama gore. Pa bi zahvalio vama, kao tata Bradi, koji ste nam malo obišli, drago mi je što ste došli i dođite nam uvijek. A fosti je akušta noj, ša se kujit, še se pozavio stostu darjećan sad, še falao tata Brade, kad je vnila noj. Rekao sam Mirovski. Bravo. Jezik rekao, hvala što ste došli. Tata Brada je došla kod nas. Svaka čast. Hvala ti puno. Hvala vam puno. Uvijek imate mjesto. Dođite, brate. Hvala svaka vama. Doba. Jučer sam ja bila u sve. Kod ja sam jučer što zaradila. Hvala mi uvijek. Bariš mi. Hoće rad, hoće. Ništa te od tam dolazi. Uj, uj. Uj, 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 ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.